Ma to vidite. Ja u suštini ne pijem da ti kažeš. Ja ne pijem to uopšte. Nego čisto, ajde, znaš koliko da žgaram svoj mi rekao od duvana, mislim kada je bilo mnogo. I ne za duvan mi rekao da žgaram, jer ja ne pušim. Pa mi je rekao da žgaram se ljudima. Ja ne pijem da ti kažem tamo. Ne pijem uopšte. Čisto da... Ma to ti ne razmoj. Evo, znaš kako ne grepe sad, moraš i drugu udariti da bi mi ovo omešao. Ma bolje slušaj doktor i nemoj sad da se zazaje. Ma idi ga. A pusti to kako to... Ma ovako što budim. Ja ne pijem u suštini. Kipi ti! Kipi najdi! Ajde, kipi ja. Nemoj više, ne treba. Kako? Najdi doktor rekao moram 3 da bi... Sve nije rekao. Dobar. A kad vidim, ja kad vidim čovjeka da pije sam, meni to... Ma ne mogu. Ma be ja sam je strane. Sjepi tu jedno da ubijem u pičku, ma sad ću i mede da dojem. To je ti protivio. Ne mogu da prikažem, ti kažem. Idi već, kupjate, ja sam došao, ovo što nije. Ti kažem, stavo. Ovo što nije ko njega, je rekao, studi ko njega kad si ti, moj, joj. Sedi tu, sad ću je reći. Ja sam. Sad ću jedno mede da donesem je pet. Tu mi se to već koliko. Nisam tu. To je ovo što smo klali u novo, to nekako ovako. Tu nisam ti ja, da me gledam. Mene ne veriš, mene ne veriš. Moj. Ja da ti ne verujem, ja ju ti tu ko njega. Te znaš tu Vik? To ima Vik, ovaj je vedrina. On ko Vik. To je pred, znaš da... Ti ti meni, ja sam jo. Ja sam jo. Maj je pred. Ja sam mogu ja sam mogu ziku njega da imam završi posao meni i naplatio. A rekao bolje da ja dođem kod tebe da mi ti ne naplatiš, da mi ti uradi rekao da mi... Ja sam po čisto ujutru ustanem da upijem. Ako ti rekao doktor, nema da se sramota i da ti... Kad vadina stvala ova moja me stiska dol za ruku, nemoj da piješ kao narod, ne gleda piješ da ti... Ja moram dođe kući da prihvatim do ovoga. Evo, čuti. Ja sam jo. Jo sam, moje šlo da spaneš. Dobro, ajde. Se sušilo u usta, nešto sam da... Znaš ti iskreno mene? Tvoje moj da mi pričate, tvoje moj da mi Evo pričate. sad. Ne moj da mi pričate, ajde, ne moj da mi pričate. Znaš šta je? Htjeli se dođe ovo brdo. Ma bre, dugačko ono. Ti ne znaš bre iz okali Vlatičko kako. Ja sam bio sviđa sad tako. Koja ti bilo urke? A ova bre po čuguličniku se tako. Što? Što ovo očeo. I ti da? Ajde, vej. Ne možete teći, a možete gledati. Možete. Je.